Zdravo, deco! Danas vam pričam bajku Vuk i 7 jarića. U jednoj šumi živela je koza sa 7 jarića. Mnogo slatkih jarića, koji bi svaki put kada bi ona odlazila da im pronađe hranu, povikali za njom. Mama, mama, donesi kelja. Mama, donesi kupusa. Mama, donesi kukuruza. A ona bi rekla, hoću, mili moji, doneću nam deteline, a doneću i sve to što ste poželeli, ako nađem. A vi zapamtite dobro, Vuk se šeta ovuda i nemojte nipošto da otvarate vrata. Prepoznaćete ga po dubokom glasu i po crnim šapama. Oni su rekli, važi mama, nećemo otvarati vrata. Tako je koza otišla, a Vuk koji se šetao tuda je baš tada video. Došao je na vrata, pokucao sav srećan. Ko je, ko je, ko je? Pitali su jarići. A on je rekao, ja sam vaša mama, došao sam da vam donesem hranu. Oni su rekli, ti nisi naša mama ima mio glas, odlazi odavde. Tako je Vuk otišao, sav potišten i pokunjen. Šta da radi? Negde je čuo da ako pojede med, glas će da mu postane mio i mek. Pojeo je kašiku meda i probao da govori. Zdravo, lepši mu je glas. Otišao je ponovo kod jarića. Ko je, ko je, ko je? Pitali su jarići. A Vuk bi odgovorio, ja sam vaša mama. Došla sam da vam donesem hranu. A jarići bi poskakali pa bi rekli, čekaj, a šapa? Pokaži nam šapu na prozoru. A on bi pokazao šapu koja je bila crna. Ti nisi naša mama, odlazi odavde. I Vuk se tako razbesneo, otišao odande. Šta sad da radi? Znam, umočit ću šape u brašno. Tako je umočio šape u brašno da mu budu bele i opet je otišao na vrata kod jarića. Ko je, ko je, ko je? Pitali su jarići. A Vuk je odgovorio, ja sam vaša mama. Došla sam da vam donesem hranu. A oni su rekli, dobro, glas nije loš, hajde pokaži nam šapu. A on je pokazao belu šapu i oni su poverovali. Otvorili su vrata, Vuk je uskočio unutra. Vio ih je tada po kući. A oni su se sakrili ispod kreveta, u orman, u toalet. I on ih je sve našao i pojeo. Međutim, znao je da postoji možda još jedno jare, ali nije mogao više da ga traži zato što se dobro najeo. Otišao je i legao pod jedno drvo da spava. A i ono 7. jare je ostalo u starom satu. Uplašeno nije htelo da izađe napolje. Kada se mama koza vratila, videla je da su otvorena vrata, da su razbacane igračke, da nema njenih jarića, dozivala ih je. A onda se čulo ono jare 7. koje je bilo sakriveno u onom satu. Otvorila je sat, izvadila jare, ono je zagrlilo jecajući i objasnilo šta je sve bilo. Krenuli su u potragu za Vukom i našli su ga iza jednog drveta. Tada je mama koza rekla jaretu, idi donesi mi makaze i iglu i konac. Vratilo se jare sa makazama, iglom i koncem, ona je rasporila stomak Vuku i odjednom su poiskakali njeni jarići. Zagrlili su je jako, ona je rekla, hajde, hajde brzo, pronađite veliko kamenje i donesite mi. Oni su pronašli, stavili su svo to veliko kamenje u stomak Vuku, ona je zašila stomak i otišli su svi zajedno iza nekog daljeg drveta da gledaju šta će se desiti. Vuk se probudio od žeđi, ustao, što sam težak nešto, stomak mi je ogroman kao da sam kamenje jeo, a ne jariće. Otišao je do prvog bunara da izvadi vode i kako se nagnuo da izvuče kofu, tako je upao unutra. Jarići i koza su se okupili okolo, neka tako ti treba. A Vuk se udavio. Bili su jako srećni, vratili su se kući i svi su seli oko koze da pričaju. Koza im je rekla, deco moja draga, pa divni ste bili što ste me poslušali, ali niste do kraja. Ne smete nikada da puštate nikog u kuću
ako to nisam ja. Ja imam ključ i ja ću da uđem sama. To je bila priča o Vuku i 7 Jarića. Vidimo se sledeći put kada ću vam pričati neku drugu priču. Ćao!